И ты тогда носишь вот. Ciao, adesso. Ciao, Bob.
prisloni. Ima neka događa. Čale pare, jebate. Pa otac si mi. Oni igraju. Za te pare. Za te pare. Mano se mi. A meni belo sam. Što ćeš kupi belo? Ti kupi šta ćeš? Čekaj, kikiriki sve. Za sve neće kupi sam. Čekaj, doći ću. Ako sve, neki bre, ostane ti sve. Evo je 100 dinara. Hvala lepo. Evo daj malo kad dođe malo. Kako je sine? Daj vam ovak. Nema, daj bele. Za koliko damo bele? Za 100 dinara, ha? Na dva mesta po 100, tako? Pa daj ti njemu 200, kriki meni 200. I daj nama semenke. Čekaj. Onda moram veći, veći, više da nas napuniti. Ti imam ti si rekao što je. Moram veći, veći fizim da budu. Još ne! Sad, sad, sad! Gde si? Ja bi kasi bio sam treningu. Ovo je budućo. To nikad nije sluka treba. Ovo je, on je uvijek. Sad, sad, sad!
Važan igrač. Dvadeset. Evo ga za 200 dinara kikiriki. Šta će im sad? Hoćeš još? Samo. Daj još 100 kikiriki, 100 žele. Samo kasi kroz moje reklame. Plati nije minuto. Plati nije minuto. Daj to malo. Evo, sad ću gledati. Ja Pađe na prosipi, pađe na prosipi, kikiriki, drži dobro. E, tako. Deset. Izvolite. Koliko para ima sine? Bravo, bre! Što ste, da su to opet? Bele, ili tako? Dobro, sine. Evo ga za 100 dinara. Hvala lepo. Kikiriki za 160. Da, kikiriki samo za 100 dinara. Evo ga, kikiriki za 100. Dobro.
Izvini. Semenke za koliko ćeš? Neću nikakve semenke, hoće se mrdneš odatka zašto si mi u kadru. Jo? Da. A, dobro, izvini, molim te. Ništa. Evo sad će se pomeriti, idem tamo malo. I suncokret. Suncokret nemam, imam bele samo. Ima samo bele. Može bele. Dođi malo ovamo, izvini, molim te. Da. Za koliko, za 100 dinara? Da. Kaže, sine. Evo ga. To je 200 dinara. Hvala lepo, živio. Ajde, budi se tamo, ostaj, igraj. Loptu.
hoćemo sada. Nije. Budem gdje palo. Znam da neće da daš. Ako ne daš, drugi put neće da dobiješ. Dobro, hajde da vidimo. Sam polako. Ajmo Vučino! Ajde, Vučino! Obaraj, obaraj! Tako je Vučino! Bravo, Vučino! Ustaj, ajmo! Sam! Sam, ono!
Bebra, predi mi lopu. Bori, bori! E, diži, dobre, dobre, dobre! Sala, sprudio. Sala. Prati ga tamo! Prati ga! Rupa, rupa! Stoji se, stoji se! Ajmo, ajmo! Daj do kraja. Daj do kraja, jebo te Bog. Kako vrijeme dva dvojica mu lutaju, jebo te Bog. Napravi dva koraka i pan sam čekala da će ovaj. Idemo. Klice lufte ovdje ima, da sami preko dom pogleda. Sad,
molim. Hello,
To ne bi. Pravila da kupuje Partizan. Jakob! Jakob!